Srpska opozicija za vreme čije vladavine smo izgubili Kosovo i Metohiju ponaša se nekorektno i šizofreno. Oni očekuju da neko nadoknadi i pokuša da vrati izgubljeno, što je jako teško. Kada su pretnje smrću Aleksandru Vučiću u pitanju, svi, kaže Lađević, a posebno bezbednosne službe, treba da ih shvate maksimalno ozbiljno. Nije to prvi put, imali smo, kao što sam napomenuo, i premijera Đinđića. I on je ubijen. Ko je politički stajao iza toga, to još nije utvrđeno. Odakle su se vukli konci za sve to, to još nije utvrđeno. Mi znamo samo da su tu neki pripadnici JSO i kriminalci učestvovali u tome. Ko je njih instruisao, to nije poznato. Tako i sada. Ne zaboravite da je kad je Đinđić bio premijer, da se on kriminalizovao na sve moguće načine. Da se tada pisalo sve i svašta, da je umešano u sve kriminale, šverc cigareta, ovo ono. Tako se stvorila klima. Da kad se ubije premijer, da ne bude šteta. Pa šta? Evo, ubili smo kriminalca. Tako i ovde kreću. Znači, kreću da kriminalizuju porodicu, sina, brata, saradnike i sve ostalo. Sutra dan će i njega sve više i više. I onda će, verovatno, ako dođe do takvog trenutka, kaže, ma šta je on je običan kriminalac, baš nas briga. Opozicija ne može da se ujedini ni kada napada Vučića, kaže Lađević. Jedni mu zameraju što rešava, drugi kažu da ne rešava kosovski problem. Jedni hoće, drugi neće referendum. Deo crkve meša se u politiku i sve je to, ocenjuje Lađević, deo pritisaka u trenutku kada pregovori ulaze u fotofiniš, a Zapad pokušava da nametne rešenje Albancima sve, Srbima ništa. Međutim, to očigledno zapadnim zemljama ne smeta i te afere se sada na sve moguće načine poturaju, kao što su i rekli neki od vaših sagovornika, i napadaju i sina i brata i napadaći i saradnike i sve ostalo, samo da bi napravili štetu ili pokazali šta može da ti se desi ako ne slušaš nas sa zapada, jer nisi jedini koji je tako prošao, imamo i premijera, bivše pokojnog premijera Đinđića, da ne zaboravimo da je Srpski telegraf upravo pisao da se on iz Amerike vratio sa nekih pet uslova gde sam prokomentarisao da je ovo neću preživjeti. Između ostalog, jedan od uslova je bio Kosovo koje nije mogu da reši u tom trenutku. Ovo nije prva pretnja i situacija nije nimalo naivna. Vučić je mnogima trn u oku, pre svega zato što je protiv zamrznutog konflikta i zalaže se da rešavanje kosovskog problema ne ostavljamo našoj deci, već da što pre dođemo do, za obe strane, prihvatljivog kompromisnog rešenja, kaže urednik Srpskog telegrafa.